više menjam trepavice i gaće nego što se ti promenila za 4 meseca. Tako da, ajde. On to pitala. On mene, znači da mrtvi. Sve što je kod mene, to se zna kako. Ne stavljaj me usta prljavušu. Prljavušu. On te voli. Mora da obajem. Tanja, ideš na polje. Neka ti ne zdravi. Meni Čenko kaže prljavušu. Evo me se potresi. Potresla sam se mnogo. Molim produkciju da mi pošaljete jedan magneziju. Šumeće tableta. Koga budem videla ovde da se šminka, šminku mu bacam na fot. O, samo da ti kažem, samo udiš. Pazi, ne interesuje me uopšte, slušaj. Znači, bacam i lomim. To je to. Lomi. O, ne bi se niko nije obratio. Ajde, jesi lomilica. Poberi gaće za 4 meseca. Slušaj, devojko. Poberi gaće, menjam više trepalice. Ako su moje gaće prljave. Menjam više trepalice. Gaće onda za 4 meseca. Što onda? Čuti, bre, upaćao, napadaš ovu devojkom, bre, bre. Sram te bilo, bre. Znaš kako se okarakterica na napodu, bre, prljavuša? Rekao joj, ljudi, kjelo. Alo, čuti i pokri se ušima. Lezi ovde od tvoj prljavi krevet koji ne znaš da namestiš. Dečko je došao, ne date ovde krevet, daj gdje čuti, bre, prljava. Čuti, prljava, beri kosu, nemoj da stavljaš bebi kudar. Tvoj nivo. Operi kosu. Operi kosu. Tvoj nivo, pogledaj tvoj nivo, molim. Koji tvoj nivo? Tvoj nivo, četiri meseca tvoj nivo ne vadiš krip iz usta. Samo jako, jače je najjače. Čemu za tebe maca kurva, šta si ti? Šta si ti? A maca je za tebe dama, bre. Dama, nemoj usta da me stavljati. Nemoj usta da me stavljati. Ako ne misliš, da imaš problem, nemoj usta. Molim te, ajde. Operi gaće, rekla sam. Molim te, da on mi stavljati. Da te ober gaće po svoje čistosti. Da ti hreba, ajde, brši. Ajde, bre, skini se s grbače luni i sobi, preko njih si dobila kadar glupača. Ko si ti? Ja stvarno, ja nemam vremena s ovom. Džekva, popila kapu, radio Džekva, idemo. Radio Džekva. Prekini. Nema možete vremena. Tako je, ja sam mnogo kulturnija od tebe. Sa tobom, molim te, sami stvari. Mnogo kulturnija od tebe. Lezi tu, ćuti kad ustaneš, peri gaću. Ćao. Da, prelepo, pogledaj. Pogledaj. Koga će ona da napada ovde? Napade ljude 4 meseca. Govori o kulturi. Prvi, kad ne vadiš iz usta. Jer kad sam ušla, sam ti rekla da se ponašaš bre kao devojka, kao dama. Ovo je to. Jer sam ti rekla. Ajdemo, jako, jače, najedno. Ja sam ti rekla da se... Ti nekom kaže da nije ona, ne vadiš p i k iz usta, alo, osobo. Idemo, jako, jače, najedno. Alo, osobo. Ne vadiš k i p iz usta. Jer te nije sramota tvoji godina. Pa ja sam starija od tebe da te naučim nečemu. Jer sam ušla, sam ti rekla da si okarakterisana napolju kao svađalica. A ne kao peva Kristijan Grej, presela si Bogu i Ocu. Pesma ti je top. Pesma ti je to. Znači, molim te, stvari. Alo, moraš samo jednu stvar da razumeš. Da te ja nisam opljuvala nigde. I treba da te bude sramota. Samo da znaš. Sramota treba da te bude. Nena, molim te, da vam to preslušam. A kad izađeš, vidjet ćeš. Sramota. Ovdje su te pljuvali svi ljudi. Svi. A ti si svima opraštao. A ljudi koji te ne pljuju, ti za njih govoriš da su prljavi. Onda imam pravo da kažem da si ti prljavuš. A ja izumeš? Ja imam na osnovu čega. Nemoj samo. Ako nekome daš nešto... Ja možda preslušam, molim te, ne znam. Gledaj, samo kaži. Ja imam na osnovu čega. Ok, sad ću da ti ja kažem, pa ću... I sve to što si rekao... Pa može okačeš mačke rep. Gledaj. Meni će suđe. Slušaj, ako ti ovome nekome ovo daš... Ne možeš kada tom nekome daš... E, ali vidiš o čemu ti ja govorim. Taj neko da vrati, taj neko opere... I slično, a molim te sada mi se skini, znači ne, stvarno ne želim da se razvedem sa tobom. Ti se skini s mene, ti si meni nebitna, napolju si okarakterisana, znaš kako? Kad izađeš, vidjet ćeš, da, pa da, zato što ne vadiš pojik iz usta, nauči, promeni malo reči, daj neku kulturu malo, jer si mnogo nekulturna. Ali dobro, s obzirom da, kako su te okarakterisani, kao, kako, kao dobru devojku ili šta? Pa dobro, trebaš da zahvališ Luni i Slobi što su ti dali kadar. Anđelo, tebe ne ubrajam ovo ništa. Pošto si ti normalan momak, pa stavi malo prst na čelo. No, treba da imaš devojku koja pojike ne vadi iz usta. Hvala puno. A inače si divna, devojka, samo promeni rečnik, mnogo si na kulturu. Aj sad pohvali me, ba. Ona naša sa mnom da se kači. Ova glupača, ova.
mi nešto. Ja rekla, generalno ljudi 4 meseca spavaju, ne misleći da sam rekla.